Muzej u Ponišavlju u Pirotu u avgustu je zabeležen rekordan broj posetilaca. Broj gostiju u septembur bio je nešto manji, ali ipak 20% veći u odnosu na septembar prošle godine. Prijetno iznenađenje za sve nas, mada vidimo da i grad doživeo što se tiče turizma procvat ovog leta. Ja se nadam da ako ne bude nekih promjena u smislu zabrane ili nešto slično, da ćemo ove godine premašiti prošlu godinu, jako dva i meseca faktički nije bilo posetilaca. Nažalost nema gosti iz inostranstva, tu se pre svega mislim na goste iz Bugarske, ali su gosti iz Srbije, iz cele Srbije, naravno Beograd, centralna Srbija, Vojvodina od svuda, I ono što sam ja rekao od navijača Partizana organizovano su došli do američkog i kanadskog ambasadora, znači gosti ima različitih profila. Iako smo ranije najavili da će u septembru početi realizacija druge faze projekta uređenja novih prostorija muzeja Ponišavlja, došlo je do odlaganja zbog tehničkih problema. U projektnoj dokumentaciji je nastao problem oko hidranske mreže, I ovih mjesec dana, nažalost, se radilo na tome. Zadnje informacije od pre par dana su da je najzad otklonjena ta prepirka i da sledeće nedelje treba da se krene sa radom. Bićemo malo cajtnuto s vremenom ima. Još vremena do kraja godine, 50 ratnih dana je propisano za drugu fazu, koja je negde vrednost oko 7 miliona i 800 sa PDV-om. Ja se iskreno nadam da ćemo to da završimo od sređivanja Ovih prostorija zavise dosta i druge aktivnosti. Najavljamo već to godina, bilo je teško oko izrade projekta, ako da kažemo o bezbiđivanju sredstava, vidite da je u dve godine i ne bi trebalo da propustimo ovu šansu da konačno oslobodimo kuću malog Malogristi za ono što je namenjeno, to je za posetilce i za posla, pa da zapošteni pređu nove kancelarije. Jovanović očekuje da taj posao bude završen do kraja ove godine. Do sredine oktobra iz štampe bi trebalo da izađe i nova knjiga Mile Panajotović, Piroćanci u prvom svetskom ratu. Reč je o projektu vrednom 400.000 dinara koji finansira Ministarstvo kulture Republike Srbije. Muzej Poniševlja uključit će se i obeležavanje 15. oktobra Svetskog dana arheologije. Arheološka postavka muzeja Poniševlja postoji od 2015. godine.